Спасибо за слова, дружи. Я тяга. Я уже зрю до тебе нічого. Фамилия. Что? Что се дешава? Ми овако прво јако нам недостаеш, чекај. Ćao, Mašo! Yay! I made it! Jako nam dostaš. Znači, kad vam je bila slava, mi smo nazdravljali sa tobom preko ekrana. Da se sve vreme vama slavite. Slušaj, mi smo slavili sa tobom. Znači, i pevali smo i baš mi je bila ekstra. Bože, Maša je uopšte se nije ugojila i rekla da prestaneš da ju govoriš. Da, sve vreme govorim, ne pominjim i sve. Ne, uopšte se nije ugojila. Kad sam vidio snima ključe. Vi ste vidio da se nije ništa. Ništa se nije. Ništa, znači preslatki su Filip, Maša i slažemo se tako dobro. I ja sam presrećena što sam s nama. I ne znam, bukvalno je sve savršeno. Nemam bukvalno šta da ti kažem da je loše. Ja sam dobar, sve je full. Pre savršeno. Ti si super. Babi i dede podržavaju Anđelu. Znao sam. Znao sam. Ono, mama, tata, svi su ekstra i stvarno svi su rekli, naravno. Dobro, Maša je rekla jedan veoma dugačak dugačak. Ja sam znao ti dugačak. Radim, pa evo sad imam nastup. Evo, radiću čar sam. Da. Tako da imam nastup sad u Mladenovcu i onda su me nabacili malo pre. Tako da su kao jurnjava, ali dobro, sve smo uspjeli i ne znam, baš mi je drago da sam barem jela. Mislim, Maša je bila toliko smorena, kaže, ja uzem vakcinica, ne mogu, rekao, ja sam vakcinica. A zar ne Filip istripao? Ne. Šta sam se ja nešto istripao? Tako da, šta još da ti kažem? A da, ovako, slušaj, znači, uzimaju se osmog, ono, zvani. Šta bre? Ne, svadba će da bude kad izađeš i kada se pore... Ali, ono, sudski se uzimaju 8. januara, tako da su rekli da nazdraviš, nemoj da plačeš. Čekaj, pristani. Šta bre, januara, sad? Pa verena je Maša. Šta nisi znao da je verena? Pa čoveče, mi ćemo zvanično babili. Da, verili su se. Ovo jebe. I sad se uzimaju 8. Moro da me sačekaju u... Ne, svadba će da sačeka, ali znaš kako je Filip. Da, znam. Razumeš, tako da uzimaju se 8. januara, to... Ujemem ti život. Da. Ja ću da budem pijen sad do 8. januara. Svako, nemam ti. Tako da, šta, pitaj me nešto što te zanima. Urtaci moji nešto, jel se neko javlja, što neko nije došao replay ili ovdje, jel se... Pa ja ne znam ko je vakcinisan, ko nije, razumeš, tako da ja znam da sam ja jedina vakcinisana. Tako da, jedina sam ti ja bila, Nada. Moji, šta kažu moji? Tvoji, nema ništa, šta, rekla ti mama da se manje ogleda. Da, je. To me sprdaju svi ovdje da sam sve vremeno gledao. Eto, ali generalno... Ako je to jedino što imaš da mi zamiriš... Slušaj, generalno su svi ekstra i stvarno... Ne mogu ti opišem kako se slažemo i kako nam je lepo. Znaš ti koliko se to osjeti? Znaš, kao jedna familija smo. Znači, ja kažem, hvala Bogu i na zadruzi i na svemu jer smo se... Ovdje ljudi kažu ono kao, nema prijatelja, zar gle mi ono, spojili familije kao... Da, tako da, a za drugare ne znam ni da su znali da ja dolazim jer je bilo neizvesno zbog mog nastupa. Kaže, obezbeđenje gotovo. Kako gotovo? Pa ne, pa ajde, ispratit ću ti. Dobro. Aha, to je gotovo. Ok, društvo, dolazi Jovana. Fran, gde je Fran? Gde si, brate? E, ti je bila mama, nije još? Je, bila je. Pozdravi sve puno, Filipa i Maši i sve. E, i Bane! Ivana ga pozdravi, čestitam za emisiju. E, hvala puno! Ne mogu da verujem, ali svaka lepa si se... Šta bre, ne možeš da veruješ? Da si se prijavila, to... Ajde, ne, to... Ne možeš našto da pričam, ne? Ajde, tako si nego, mislim. Ja ne znam kako... Ja sve vreme to ističem ovdje, kako je meni drago, kako se oni... Da te mnogo voli, nije vakcinisana. Znam, ali će iko doći? Ne znam.
To je možda drugarica neka. Ne znam. Hvala ti. Pozdrav je puno, molim te. Hoću. Znači, u suštini sve je dobro, sve je nikome ništa ne. Sve je, slušaj, sve je ekstra. Znači, stvarno, i svi smo ponosni na tebe i svi, eto, znači, sve je u najboljem redu, bukvalno. Jelam, te vidim te u svojom prenaciji. Prenaciji ovaj Zagreba i Peljuske i da ih hvalim najviše na svetu. Ljubim te, hvala ti se za došto, hvala. Hvala ti. Ljubim te puno i drži se. Ajde, čao. Ćao.